Novi izazovi. Džaba ti pare, moć, ako staneš sam. I nove pobede. Da zaigramo sirtaki, Milo. Nemoj, molim ti. Svaki potez. Go! Čini nas bliže. Šta ćemo da radimo? Jedne drugima. I ove jeseni. Mileva, imate moj glas. Okupljamo najbolje. Spremne. Za nove pobede. Celog života sam ulagao u tebe da bi postao ono što ti nisi. Hoću da država pokaže kriminalcima da im više ne pripada. Budite civilizovani, nemojte govoriti svi u glas. Mi smo svi likovi iz njegovog budućeg romana. Ti baš znaš kako ovaj svet funkcioniše. Uključi se. Pa mislim da bi trebali da budemo među prva tri. Što više znate, to ste bliži cilju. Polećemo na visinu zadatka. Jesen na RTS-u.